Amerikanci su, i na tome sam zahvalan, insistirali na tome da će i oni, a ne samo Evropska unija, jer kao što znate, Albance uglavnom baš briga za Evropsku uniju. Oni lažu ove da ih zanima Evropska unija, uopšte ih to ne interesuje. Ali imaju neku vrstu straha od Amerikanaca. Amerikanci su rekli da će da prate svaki od procesa dubinski zajedno sa Evropljanima, da ne bi mogli da osuđuju ljude baš onako kako su osudili Nedeljkovića i neke druge. To su stvari koje su dobre za nas. Sad, jesmo li uspeli da postignemo to da oni ne dolaze, pošto je zahtev Srba duge cevi? Ne, ne piše to u tome. Niti bi bilo ko od njih hteo da pristane na to. Niti je bilo koji sveta hteo da pristane na to. Ali da li na tome radimo? Da, radimo. I borimo se za to. A ja ih molim da to ne rade, zato što će izazvati reakciju srpskog naroda, a vrik od Srba. Zato što to ljudi ne mogu da osete ovde. Ja mogu, zato što sam u kontaktu svakodnevnom sa tim ljudima i to sam znao. I kada sam vam to govorio, to ljudi nisu verovali. E, dobro, to je neka priča. Vučić podigao barikade. A videli ste da sam pred njima rekao da dobro znate, podigli ste barikade, da me niste ni pitali. Da me niste ni obavestili. Kaže, nismo mogli više. Okej. Prihvatio sam na svoje leđa da od nemačke vlade do ne znam koje svi kažu Vučić podigao barikade. Morate da primite to sve na sebe. Pošto su mislili da to nečija igra. A onda su tek shvatili da više nema igre. Da više nikakve igre nema. I sad im je jasno da nikakve igre nema. I jasno im je šta srpski narod hoće. Naravno, srpski narod hoće da zna da živi u Srbiji, a ne u nekoj drugoj državi. Jesmo li mi u danas takvoj poziciji u svetu, osim onoga što ću ja da kažem, da nam to potvrde velike zapadne sile? Pa neće to da vam potvrde. Oni dolaze da mi njima potvrdimo da je to neka druga država. Što neće da dobije od nas?